Dobro, poštovani gledalci, dobrodošli još jedno izdanje Mundane astrologije, znači Mundane aktualnosti broj 19. I kao što vidite, stvari se ubrzavaju, za koji sat će Kaliguza da postavi svog doguznika, odnosno glavnog klovna u cirkusu Musliju, koji će da se igra na klovnovski način mesta premijera, ako ga uopšte nahvata. Međutim, to nije glavna vest za danas. Glavna vest za danas je ono što sam ja najavio u jednom od prethodnih videa, a ta vest kaže Visoki savet tužilaštva dao nogu u stražnji trap najboljem studentu prava i podvukao crtu dokle može da se ide u kršenju zakona, u neredu, u alternativnim tumačenjima i u haosu. Dakle, država je vrlo otporna, čak i na unutrašnja preuzimanja, čak i na partijske sisteme. Kada dara prevrši meru, onda dolazi polako do toga da sama država, sam državni aparat i sve ono što funkcioniše po inerciji, ono što funkcioniše samo po sebi kako bi trebalo da funkcioniše, jednostavno otrese parazita sa svojih leđa. Jel da? Tu imamo prvu bitnu tačku današnjeg ovog videa, koji kaže Saturn u 10. kući. Ne vidi se Saturn ovdje na ekranu, to je karta koju sam prezentovao ranije, prosto jednostavno je morala da dovede do toga da tužilaštvo, sudstvo i generalno pravosuđe počne da se opire cirkusu Musliju i njegovim budalaštinama koje čini zajedno sa svojim drugim cirkuzantima, glumeći zadnji čin predstave Kaliguza, Kaligula propao, Kaliguza i njegovi ćaci senatorski, konji, magarci i ostala sitna živina. Dakle, u toj jarosti i besu, vođen uslugama, pa stvarno, ne mogu da kažem neku ružnu reč, koji bi rekao, ali prilično ograničenih savjetnika. Očigledno je sada i više nego očigledno u stvari da ono što se malo pričalo, što se žumorilo po Beogradu i čak i neki ljudi koji su dolazili kod mene i hvalili se da su na toj poziciji, a im nisam verovao, da Vučić ima astrologa, to je definitivno prilično priglupog astrologa, moram da kažem, i šta je taj odradio? Taj mu je zakazao, gle nečega u slamnenom šeširu, ko hoće da vidi čega u slamenom šeširu, neka pogleda lepotu poroka, dakle, gle nečega u slamenom šeširu, a to nešto ima asocijaciju na Marsa i strpa taj astrolog Marsa na vrh karte u 10. kuću, bez obzira što Mars tu nije bitan, iako je na 10. kući nije bitan, jer ne pokazuje prenerane atribute vlasti iz razloga što je on u znaku svog pada. Iz razloga što je u kvadratu, to je ovako zašiljeno ovo ovde sa Suncem, znači Mars kvadrat Sunce, Sunce na vrhu 7. kuće, Sunce opada, zalazi, nema od tog Sunca ništa, znači zemljače, zavuko si mu ga do balčaka po drugi put i to krvnički u 2 nedelje, čestitam, bravo majstore, ovo ne bi ni ja uradio ovako da sam teo, ovo je genijalno. Pritom je lunacija, faza punog meseca, znači puno priče, malo rezultata i pritom vladar ascendenta karte, Venera, iako je egzaltirana, džabe je posao, retrogradna, dakle obolela, u 6. kući, kući bolesti i vrlo bitna stvar, ne vidi svoj domicil, odnosno to je ona čuvena inkonjukcija, odnosno nespajanje, kada je planeta bez svrhe i funkcije. Vladar sata, da je hteo da ga upropasti, ovo već bi i magovi astrologije teško mogli da ovakvu kartu spakuju, ovakav tobogan da mu podmažu, sa kog će da sleti kao zrela kruška, ili ti što Bora Đorđević kaže, kao šljiva pa saslušajte vi jednu njegovu pesmu koja počinje kome to na mobilni zovno, pa da vidite kako je šljiva pala. Tako se i ovde sprema padanje, jel da? Naravno, veliki stručnjak astrologije, nedovršeni učenik, nije znao da opredeli koji su ovde zaista bitni faktori u ovoj karti i nije video koliko ovde Saturna ima, koji takođe u 6. kući urušava sve živo. Tako da,
ovako umetničko spakovati nekoga i zavućemo do balčaka, ovo zasvređuje svo moje poštovanje i sve ostale stvari, znači nema ovde sreće, nema ovde ničega, ovo je jedna smejurija i sprdačina koja će biti iduće subote, ovo je jedna parodija, ovo je cirkus u punom kapacitetu te reči i ovo je jedna obična farsa od koje nema ništa. Naravno, zašto je to uradio ovaj stručnjak, ali majstor je zavukao se mu svaka ti čast. On je mislio ako stavi Mars na ascendent, pa ako taj ascendent spoji sa MC-om karte, pa i tako dalje, lepo on to pomislio, bit će dobro. Međutim, nije vidio jednu osnovnu stvar, da konfrontira Sunce i Marsa upravo iz natalne karte Marsa sa Suncem događaja, tako da pravi jednu tenziju koja je neodrživa za ovu situaciju, koja ne može pomoći cirkusu Musliju ni u čemu. Znači, ovo je jednostavno karta, pa 0-0 se igra, odnosno debela 0, pritom natalni MC je smestio ovde ipak u 6. kuću događaja, znači svezuje ruke svim onim atributima vlasti, tako da je ovo jedna potpuna sprdačina. Ja apelujem da se ne troše jaja na ovo, stvarno izlično trošiti jaja, eventualno, pošto ljudi idu sa dugog puta, možete kesice čiste pijaće vode, možete i vi iz Zrenjanina da ispratite vašu elitu političku, kako se oni proklamuju, i velike gospodare Srbije, kesicama od pola litra ove vaše zrenjaninske vode, pa neka piju šta su 15 godina pumpali u taj cevovod. No, ovo je zaista unapred obesmišljena stvar, džabe su tu dnevnice i 7.000 i 8.000 i 15.000 džabe sve. Ovo je neuzaustavljiv proces, jer realno ovo nije mogo da pakuje polunesposobni astrolog ili koliko već ih ima tamo 2-3, koliko ja čujem, ovo ipak napakovala direktna sudbina. Dakle, večerašnje proklamovanje ćaci mandatara, kogod on bio, šta god on bio, to je besmislica, jednako što je besmislica i za 6 dana ovaj najveći denrek, vraćanje okupirane države, bla, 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 bla. Ja bi samo pitao tu gospodu što niste u Mitrovici Kosovskoj održali ovo. U Zubinom potoku, recimo, što da ne. Mogli ste se okupiti kod Pećke patrijaršije. A šta, ne možete pređete granicu? Ne priznaju vam pasoše i ovo da možete da prođete. Mogu da je zatvore. A vi njihove pasoše i tablice ovde priznajete. Citira Mila Đukanovića, bravo kreteni. Idemo dalje, dakle, ovo je bilo bitno da se obratim takođe, sve to što će se dešavati tamo neposredno iza ove celoj durme, u opadajućem mesecu, između 15. i 18. kada bude cirkus pravio cirkusku vladu, od toga svega nema ništa, znači ovo je sve jedna obična sprdačina i jedna nezdrava priča, u punom kapacitetu nezdrave priče, i ovo je sve trla, baba, lan i karta i cirkus i klovnovi i sve živo. Ovo je u stvari Fajront cirkusa u pravom smislu te reči. Dakle, sve ovo što pokušava cirkus, prosto događaji su ga doveli da je neizvodljivo. Koprcat će se on još neko vreme na silu da ostane na vlasti i što bude više koprcanja, kako kažu pametni ljudi, to se više tone u živo blato. Dakle, da vas ne smaram mnogo s nekim velikim pričama, smejte se svemu ovome, jer ovo ne zavređuje nikakvu drugu reakciju, nemojte biti agresivni prema ćacima, kažem, nemojte trošiti jaja, i do Uskrs treba ih sačuvati, nepotrebno je. Naravno, izlazite i dalje na blokade i na proteste i čekamo da ono što je urađeno na dobre astrološke aspekte, na rastući mesec, a to je specijalna operacija invazije na Strazbur, uspe i donese određene rezultate. Ti rezultati će biti jedini, pošto nam Evropa nije prijatelj, jedini dobri, da se Evropi vežu ruke, da više ne bi ispod žita pomagali ovog našeg satrapa, da završe ono što je Oskar Poćorek krenuo na Drini, a Oskar nesposobni, Oskar nejaki, Oskar Kaliguza, ili kako god ga zovemo, pokušava da nastavi. Nema više ni kopanja ništa, nema više ništa. Ovo je, braći i sestre, drugovi i drugarice, dame i gospodo, kako se god ko osjeća. Uvod u kraj igre, dakle, smireno, bez agresije, velikim brojem, bez tenzije, ne treba u budalaštinu niko da
ni plati o slomljenim noktom, a kamoli čime drugim, znači idemo polako prema finalu, dolazimo do onoga što je jedno realno, pošto jednak šljam ovome šljamu koji se okuplja 12. i ova opozicija nesposobna, sklona trgovini, jajarenju i dogovorima ispod žita. Dakle, studentska lista, 250 studentskih delegata u parlament, da ne bi slučajno se pravio neki polovni dogovor sa cirkusom Oslivom, pa da njegovih 250 klovnova u parlamentu vrši obstrukciju i da se ova zemlja polako reformiše u normalnu državu, jer dosta je bilo toga da se koristi priglupa masa, da se reality showovima spušta intelektualni nivo nacije, da ta zapaljiva masa bude predmet u rukama jednog neozbiljnog tipa koji je želeo da bude Nerona, nije stigao dalje od Kaliguze, mada i Kaligula je za njega velika stvar, da se više ne igra na to, na masu bez mozga na koju on stalno igra, na tih 2 miliona ucenjenih, priglupih i ostalih i nekih 200.000 interesđija, otprilike Republika Srbija raspoloži sa nekih 250.000 radnih mesta, znači ovo sve ostalo je rezultat ucene i svega toga, mada ja ne verujem da ni sa tih 250.000 radnih mesta kojima raspolože Republika svi glasaju za njega, znači da se taj birački spisak pročisti, da ga svedemo na ono na šta jeste realno, 1.100.000 glasova i to će biti realno 32% mesta u parlamentu nakon nekih novih sledećih izbora, dakle debela manjina i on i cela ova bulumenta koja je sa njim na vlasti, a ovih 70% će naravno ići za neke nove političke subjekte, stoga nema nazad, nema leđa za zid, ima dignete glavu i samo napred i svi vi koji se još niste organizovali lokalno, organizujte se što pre, kao što rekao, po spratovima, po ulazima zgrada, po kućama, po dvorištima, po ćoškovima, po kvartovima, po kafićima gde se okupljate, po delatnostima koje volite, oni koji vole trče, napravite političko udruženje trkača, ribolovci političko udruženje ribolovaca i tako dalje, kinolozi političko udruženje kinologa i onda svi u jedan veliki savez, znači koji će omogućiti direktnu demokratiju i koji će omogućiti da se ova zemlja nakon pada Kaliguze i njegovog cirkusa umije, sredi i uljudi i sprovede red i zakone. Dakle, do skorog viđenja, jer eto, natera me muka da snimam svaki čas, iako eto ne volim, prosto jednostavno igramo finale i svaka informacija je sada bitna, dakle, ova karta s kojom je neko mislio da ćemo napraviti situaciju da dominira, ovo je karta Kaliguza propao drugi deo, znači tako da propao je prvo 28. 29. kad su mu uvalili ono kvazi pomračenje unazad koji nikad tako ne radi, a kao što sam rekao, nakon pomračenja tek tu ide mračno doba za Kaliguzu i njegove, dakle mogo je tada još i da napravi neki miting, a sada ne može više ništa. Do skorog viđenja, pozdravljam vas sve i samo mirno, sabrano, pribrano, saborno, što bi rekao naš narod u velikom broju i nikako nasilno, znači mirno i polako, jer ta zapaljiva glupa masa koju on hoće da iskoristi, eno ga i ofirao kao slučajno Čeda, nije znao da ga snimaju, znači prvi pacov je shvatio da brod tone i zapeo sa 4x4 da beži sa tog broda. Ostanite mi u zdravlju i veselju i gledamo se uskoro.